Hvala ti za ove i za one bodove tamo. Evo. Nema na čemu. Ništa nema više slučajno u tvom slučaju. Ruka. Neizvesna utakmica. Svaka čast ekipi Konstantina. Svi znamo ko je trener Cvetković. Dobro je uklopio ovaj sastav. Ima loše su igrali sa početka, ali evo, to nije ona ekipa sa početka. Mada oni su nas pobedili na tom turniru u Nišu. Međutim, u Kupu je bila totalno drugačija utakmica. Mi smo to dobili, da ne kažem, lagano. Međutim, za ovu utakmicu su se sjajno pripremili. Pružili nam izuzetno jak otpor i uveli nas u ovu neizvesnu završnicu. Ovo je druga utakmica u Pirotu sa neizvesnom završnicom koju mi dobijamo. Na neki način dobro je dobiti ovakve utakmice, da se vidi čega smo satkani i da pokažemo da i u neizvesnim završnicama imamo to što je potrebno da prevalimo naš korist. Dobro, ali mogli smo i morali da odigramo bolje. Pa morali smo, međutim, evo i kod nas izgleda preovladava neki umor već posle ovog. Vjerojatno svi čekamo malo da predahnemo, da odmorimo. Kraj je polusezone. Šta bi još rekao, čestito bi mojoj ekipi na pružili smo sjaj otpor, nismo se predavali, ako su u jednom trenutku oni poveli. I to, čestito bi ekipi još jednom Konstantine, poželeo bi im sreću prvenstvo. Mi se okrećemo to izdanje utakmice u Zrenjaninu i da uzmemo i tamo dva bode i završimo prvenstvo na najbolji način. Johnny, hvala te za ove bode. Nema. Evo, deca te čekaju.